Zašto mi naputa da kažem? Da najavim, a kako? Nema veze. Ima veze. Jesam obično imao ono da... Raditi je baš. A tu raste jedna ptičica. Može... Ovo... Jel mogu... Da, pustio sam zvuk. Jel mogu da uletim pošto kažem ti zajebane, ceo klip je zajeban. Dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Petar Vasić i danas... Oh, fuck. I dobrodošli. Moje ime je Petar Vasić. I don't give a fuck šta se vidi. Dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Petar Vasić i danas... Sublimalne poruke. Treći deo. Pre televiziji, pre, da kažemo, masovnih medija, ti si imao kakve medije? Gde su ljudi najviše komunicirali? Ivana, reci ti! Pre televizije? Pre televizije, da. Novine. Ne, pre novina, pre svega toga, pre tih masovnih medija. Ja sam pričao jedno na Trgovini, da. I jedna od bitnijih stvari su bile slike, recimo. Slike su bile kao filmovi. Ti dođeš u crkvu, ili dođeš kod neko koji ima malo više keša, ili dođeš neko, i onda imao, čak neke slike su bile kao povezane. Imao si, slike koji pričaju priču, recimo. Da, ili recimo, ne znam, kada ima neki za kralja, pa naprave, znaš, kako je on, išao u bitke i takve neke stvari. Okej. Sad možeš da zamisliš koliko se, recimo, investira u jedan film dan danas. Otprilike na prst se toliko bi kralj investirao u tako nešto. I neki umetnici koji su, tipa Leonardo ili ne znam, stvarno genijalci, su ugradili gomilu stvari u te slike, kapiraš. I sad možeš da zamisliš nekog čoveka koji, znači da, umetnik, stvarno genijalac tog vremena i počinje da slika, tu je svaka tačkica ima neko značenje, bukvalno. Recimo, Leonardo je, ne znam da li znaš za Mona Lizu, zašto je Mona Lisa toliko fucking freaking insane? Što ima toliko tih slika. Ono je kažu da je trudna, u stvari, na slici. Jedna teorija je da je trudna u te slici. Jedna teorija je, odnosno, skoro da je dokazana da je imala tumor u oku. Jedan je to video i nacrtao u oku tumor. Samo pitanje da li je rekao, ono. Mislite koliko to, znači kao... Znam da u nekom drugom planu imaju neki likovi koji odlaze. Leonardo DiCaprio LD. Leonardo DiCaprio. Ja sam Mimi Oro. Dobrodošli. Leonardo da Vinci. LD. Ok, ali u levom oku je pa tipa lupam LC ili tako nešto. Isto tako, ti znaš da šta su sada otkrili, mislim sada, on je inače pisao, bio i kompozitor i pisao muziku. Pazi ti koji je ovo genije. I poslednjoj večeri, šta? Pa mehanikom. Da, mislim, ali pazi ti šta je on uradio. Znači, poslednja večera, to je ono kao shit od slike, pored svega što je unutra, što su grupisani, što su, znaš, po troje, što su ovo, što su u trouglu, što sve živo, je kada uzmeš i staviš tačkice gde su ruke od svakog apostola, šta su oni, nemam pojma, i hleb na stolu, dobiješ kompoziciju. Ali, pošto je on pisao note unazad, moraš da ih čitaš unazad da bi dobio kompoziciju. Da. Znaš, kao to je, pazi, ja mislim da on, ko zna šta je još unutra, kao što mi ni ne kapiramo, on je sedeo i očigledno je bio fucking genije. I da sve to ugra. Imaš u rođenje Adama, znaš kada sa rukom, da, kada je u stvari kada je u stvari Bog, kada je u stvari presek mozga, jesi vidjela, i imaš ne znam, sve, unutra su kako se zove, da, svi manje više i elementi, što ima i smisla, jer Bog je u nama, kaj priča, i to očigledno on dobro razume. Čak i znaš da je u Egiptu ono oko je u stvari baš kao ta žlezda glavna, to smo isto pričali. Mislim, i pritom on se bavio anatomijom, tako da znamo da je to. On je to hteo da kaže. U svakom slučaju, to hoću da kažem. Sad zamisli, oni koji su slikali, koliko imaš ti kako smo rekli? Subliminalnih poruka. Okej. Ali ono što mene stvarno fascinira, da u poslednje vreme, onda smo mi rekli, okej, znaš, svi umetnici očigledno to imaju neki urge da se potpišu negde i da ti još nešto objasne što možda nisi vidio na početku. Ima nekih čip, recimo. Jedna od boljih je, znam to je za firmu Roxy. Ženski Quicksilver. Znaš šta je njihov logotip?
2 Quicksilver. 2 Quicksilver. Da, izvalio sam. Kakva fora, 2 jel? Quicksilver. Samo postavljen kao srce i talas, a talasi su kao znači rešenje je ludilo, ono. Recimo te varijante mi se sviđaju. Ima... Hoćemo malo o logotipu. Vajo logotip je, pazi koliko smart, je u stvari, znači V i A izgledaju kao wave, kapiraš, i to je analogni deo, i I i O je kao 1 i 0. Reci da je jedan od boljih logotipa koji si videli. Znaš koji meni domaći mnogo dobro? Koji? Pića. Ovi Kinezi? Da. Ubija. I si vidio koliko je Ubija, dobro? ali znaš šta mi fali? Ne, super, ubija. Mislim, mogu i za Vaju da kažem svašta nešto fali. U isto vreme... I faca, i bola, i da. ne, strave. Srbi, mislim, mi imamo stvarno dobre logotipe, ono. Stvarno dobre logotipe. I naša ekipa radi dobre logotipe. Pa na ovom dribleru možeš da vidiš, stvarno ludila neki put. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem, znaš, kada neko je stvarno talentovan i investira to, pritom za logotipe, mislim, ja sam se dosta igrao sa tim. Znaš kao, imaš ideju i počneš da se igraš i počneš da slažeš tu ideju i neki put se desi nešto što ja zovem magija dizajna. Stvarno. Da odjednom, jel imaš to, Goksi? Nešto što se zove, što ja zovem magija dizajna. Da recimo praviš logotip i igraš se i jednom imaš ideju šta hoćeš da iskomuniciraš. Jednom tako klikne da to što si hteo da iskomuniciraš i još se poklopi sa nekom većom slikom toga i klikne sve kako treba i jednu tačkicu više ne možeš da pomiriš, jer je to fucking to. Jel ti se dešava neki put? Apsolutno, da. Znači, ludilo. Jedin problem je što onda dođe klijent i kaže... Ne, i onda kad dođe klijent, meni se dešavalo to kad se zezao sa 99 dizajnom, da klijent kao, joj, ali možeš malo, evo ovo kaže, ne. On kaže, ne, mislim, ne, uzim, rekao, ne, ovo je savršenstvo. Jer možda nisi video, tu svaki piksel stoji na fucking pikselu, bez tog gde treba da, znaš, ne znam kako to da objasnim, ja mislim da neki put u životu ti se stvarno desi da se neka sinergija fucking. Tesla je pričao o tim frekvencijama, ono, da odjednom, da postoji neka magična frekvencija gde se poklope fucking stvari. Kao ono što smo pričali, znaš ono, kao kad si u životu, pa si na pravom mestu, pravo vreme, radiš pravu stvar i sve ide kako treba i si u tom voziš, surfuješ na magičnoj frekvenciji. I to u dizajnu, kada se igraš sa tim stvarima, ako samo odjednom je osjetiš, ako preplavite, ispadne iz tebe. Jung priča o tom astronautima koji idu do tamo i vade nešto iz neke veće istine. LG, svi hvale LG logotip. Meni se fucking ne sviđa. I isiljen mi je. Reci, LG mi je isiljen, da, vidim facu, vidim šta su hteli da urade lava. Mada neki kažu da je to Pac-Man, znaš? Da kaže da samo pomeri, jer ako L samo pomeriš malo gore, dobiješ Pac-Mana, ono. Ali oni su hteli kao da je to valjda nos, ovo, ono, mislim. Da, skapirao sam mnogo skoro. Isiljen mi je, malo mi je. Mislim da, znaš kada nešto radiš i ono kao, bukvalno, lepo izgleda, ali vidiš da je na silu nabijeno, ono. Da, ni meni nije, nema... Bio si blizu frekvencije, ali nisi je pogodio. Šta sam hteo da je kažem? Da kada si umetnik i nešto radiš, i neko ti naruči sliku, ili te naruči logotip, ili ti naručiš bilo šta, a ti si došao do onih preko 10.000 sati ili čega i to stvarno voleš, ti to ne puštaš iz ruke tako. Ti uzmeš i ugradiš unutra nešto što neće da vidi klijent, što će da se za 500 godina neki tamo kaže fuck, pogledaj ovo. Kada vidiš poslednju večeru, možeš da je odsviraš na fucking klaviru, ono. Fuck off. I to se zove, ja mislim da je tu suština života. Istina. Tu je fucking suština života, da ti postaneš toliko dobar u nečemu. Da voliš to što radiš i onda si još bolji da počneš da džeziraš, da počneš da izmišljaš svoje pravila, da počneš da ugrađuješ nešto što je na nekom meta nivou, što ti počneš da se izražavaš kroz to. Znaš, zato ljudi koji, malo ovo, Srbi su vam genijalni u tome. Srbi znaju o svemu sve. Sedeš sa Srbinom da pričaš, šta hoćeš pričaš? Hoćeš o mikrobiologiji, hoćeš o kosmosu, hoćeš o kvazarima, hoćeš pričamo o politici, hoćeš pričamo o, ne znam, zna sve. Prosječni Srbin zna sve. Prosječni Srbin je 1000 zašto, 1000 zato. Jeste imali tu knjigu, 1000 zašto, 1000 zato? To je prosječni Srbin. A u stvari, fucking ne zna ništa. Većina ne zna ništa, zato što, ja kažem, neću da budem fuck idiota, shut the fuck up.
Shut the fuck up. Moja bivša žena je, opet je ovo bivša žena, ja pričat ću o njoj kao nekada, je završila i političke nauke. I jednom mi je stvarno rekla, pošto je iz Slovenije, i kaže, jebote, kod svi tvoji prijatelji, što su oni studirali politologiju? Rekao, ne. Samo su Srbi, oni znaju sve o politici. Rekao, se blamiraju. Kaže, šta oni znaju o donošenju zakona, o policy analyzingu, o bilo čemu? Fakim pričaš nešto kao, to treba, shut the fuck up. Nemaš pojma. Koje istraživanje si pročitao? Ne. Tačka. Ja ne branim političare, nemojte to da mi, ali ćuti. Pa kada neko kaže za Once Upon a Time in America, Tarantina da je sranje film, ja sam to zvala. Pa možda nisi pogledala, možda nisi malo više da pročitao nešto. Sedi. Da sedi jedno. Pa ne, ali mi smo opinije, kako se kaže, imamo stavove skoro o svemu i to duboke, i tu smo u fazonu, ne, to je tako, ono. Šta pričaš? Zato što si pročitao na Facebooku da je neko stavio, da je neko šerovo nešto, ti si pročitao naslov i kaže, to je to. Vrlo zajebano. U svakom slučaju, kako smo došli do ovde kad smo pričali o skrivenim porukama u različitim medijima? I zvezda naše galaksije, sertifikovana, stiže mu sertifikata, to je Damjan, hvala za sve, za sav trud, za ideje, za praćenje, za Bosiljak, za praćenje kad sam bio u Italiji, za Bosiljak. Pa i to nisam vidio kako moja intergalaktika hleba raste, to ćemo morati pogledati. Znači, dobiješ sertifikat od naše drage Milice. Jej! Pa i Milica je dizajnirala, tako da ako vam se ne sviđa, fuck off. To je druga stvar. I još jedna stvar, znači, kult mora da raste. A da, hteo sam da pročitam komentare, pa to je vrhunski. Kaže, dala sam prijateljima kao da te slušaju, rekli su da ne mogu, da si iritantan, da koristiš engleske reči. Čekaj, jeste pročitali, niste pročitali? Jeste? Da, dobro. Znači nećemo čitati. Ko hoće neka pročita komentare iz prošle. Mi sigurno nećemo. Hvala da ste gledali i evo sljedeće. Ćao! Nije sublimalne, subminimalne. Subliminal message. Subliminal. Kako mi kažemo? Subliminal. Fuck, ništa. Ti sam prestao da snima. Da, rekao je dosta. Pa naravno, mislim, ja bih prestao da snimam da me toliko maltretiraš.